Te ljudi, evo nas u Meda Games DM. I ljudi, što se tiče današnjeg klipa, to je još jedno obaveštenje. Ovo obaveštenje je u vezi mog kompa. Znate, ja jutros sad ustajem, palim komp, uključujem kanter, uđem tražim server i internet. I ja lepo čekam 15 minuta, ništa se ne dešava. Ja čekam i rekao šta je sad ovo, uđem na net, ili na internet, kako to god već želi, na Google Chrome i neće, piše enable to connect to the internet. I sad meni daju oni nešto da pokušam da uradim, ali i to ne reagujem. Znači sad ću ja to vama pokazati kako izgleda. Samo trenutak, evo, ne znam sad vi koliko to vidite. Enable to connect to the internet. Google Chrome can display the web page because your computer isn't connected to the internet. Piše da moj kompjuter nije priključen na internet ili na net, ali to je netačno. Moj kompjuter, ovo je, evo, ja imam ovaj router, samo ne znam ko, znači taj mi je za ono da hvatam po celoj kući, a ovo mi je za komp. I brate, ja ne znam šta se dešava, znači obavezno ako neko zna kako ovo da popravim, neka piše dole u komentarima, izvinite ako čujete nešto u pozadini, to je moj mlađi brat. Tako da ljudi, to je bilo to što se tiče ovog klipa. Obavezno pišite dole u komentarima ako znate šta je ovo. Znači, subscribe-ite moj kanal. Samo da vam kažem, naredni video je specijal povodom 20 subscribera, ne znam, ja mislim da je 20. Pogledat ću na fonu, pa to je bilo to i čao!